Jel ste spremne? Jesmo. Izvolite. Ušto vam je toplo ovde? Baš je toplo. Jel imate tremu? Da. Tijana? Pa nemam, Ivana, ovo mi je treći put već. Ona je navikla. Da. Jel ste spremne za igricu kako smo vam spremili? Jesmo, baš smo komentarisale ovaj... Da li će da bude interesantno onako kao za kraj da se sprnemo? Malo. Jeste se naspavale? O, da. Ja pogotovo. Samo sam spavala. Ja sam uzbuđena, ne mogu da spavam. Jel vam se ide kući? Da. Iskreno, da. Jer ne mogu, nije mi dobro, Ivana. Da, gledali ste? Gledali ste? Gledali, nego šta? Okej. A čekaj, mogu ovo ovde da ostavimo? Ove kofere? Možemo ovde da ostavimo, Ivana? Možete, naravno. E, hajde. Op. Monika, mi dao da krv? Ne. Nagrizla sam se sad. Dobroveče svima. Koga nisam videla. Šta je ovo? Dobroveče. Monika. Monika, možeš ovde. Ana, možeš ovde. Raskomotite se. Ana, dobila još šest. Ostavi bundicu neku, Monika. Okej. Igrica počinje na znak muzike. Sad ću vam objasniti pravila. Evo ovako. Počinje se od ove crte. Čelom stanete na loptu. Ja sad ne mogu da pokažem od vizira. Ali rotacijom... Aha. Poenta je da se ovako rotirate zajedno sa loptom i koja prva ubaci loptu u korpu, njoj se dupliraju poeni. Hajde jednu probu, samo da vidim da li ste razumele. Vrlo zanimljivo je. Joj, pa... Tako je, znači, tako je, upravo tako. Kako Ana radi, znači glavom rotirate loptu na dasci, koja prvo ubaci loptu u korpu, u njoj se dupliraju poeni, jer smo se razumele? Da. Okej, hajde dođite na startnu poziciju, tako je, tako je. Hajde, Danči. Ljudi! Devojke, kad čujete muziku, počinje igrica. Hajde! Iz početka. To je novi pesma pa, što ga svaka pa ne znam, sa svih strana čuješ glas pa. Bez ruku! Bez ruku! Ana je blizu! Ana je pobednik ove igrice, Ani će se duplirati glasovi. Čestitam ti, Ana! Hvala. Čestitam i tebi, Monika, popokušala si. Pa to je. Dušice, da čujemo glasove. Ivana, glasovi su stigli. Vidjet ćemo koja je odnela pobedu kada je reč o glasovima publike i kakav je zapravo finalni skor. Slušaj me pažljivo, šapnuću ti. Ljudi, imamo rezultate. Tišina! Monika, Monika, peta si harmonika. Pozdrav, Bokje, 13! Hvala ti puno, Dušice. Dušica je saopštila upravo glasove. Jedna za drugarka ima 67% vaših glasova, jedna ima 33%. Jedan od procenata, naravno, je dupliran, a to je... 67% glasova ima... Ana Jovanović, večeras Monika napušta zadrugu. Monika... Ajde, pozdravite se svi sa Monikom. Čestite i te Ani. Ajde, čao ljubavi. Ćao. Ajde, Monika. Ana ostaje u zadruzi, Monika napušta zadrugu za uvek. Da vidimo kako će se Šači pozdraviti. Ajde, Manja. Ajde, uđe. Ćao. Ćao, Monika. Gledamo se, Moni. Vidimo se.
Idemo se napolje. Požurite malo, Monika mora da ide u automobil, da se provoza. Ajde, budi dobro. Da vidimo kako će se Šaf pozdraviti s Monikom. Pozdravi Krle. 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 Legenda moja, ej. Pozdravi Krle. Puno od tvoje kući, brate. Vidimo se, idi, idi. Hajde, Monika, požuri. Hajde, vidimo se. Viću, gledam obavezno, da bude dobra igra istine sad. Pozdravi sve. Ako bude sve ok, nek pošalju časti. Vidimo se. Hajde, Monika, požuri. Pozdravi tvoje kuće, puno brata, pozdravi. Ciao!